da ide kući da se odmori. Pa. To ja mislim. Ako ona bude htjela, ako ne, mlada je može da izdrži, ali da. Ovo je strašno. Jeste ovo je strašno. Sipa vodu. Saška, ovi klinci, bi mogla sve. Ovi klinci. A misle da su uhvatili Boga za bradu. Ja ne znam za koju bradu. A ne znam ni ja za koju bradu. Da nisu za, ali da nisu, ali da nisi, ali da nisu se uhvatili za pogrešnu bradu. E to je. Ja mislim da jesu. Zašto su oni, zašto smo ti ja za njih? Žiki, pa, ali vidiš da su oni sebi umislili, ova traži, ova moli da joj se pusti spot kao da je došla ovde, ko neko derište, ono razmažano najgore, pa onda, moli vas, daj mi moju igračku, hoću moju igračku, dajte mi. Pa alo bre, ti znaš da si došla, mi nismo došli da se takmičimo, mi možemo da se poštujemo između sebe, ja tebe, ti mene ili koliko ne. Koliko hoćeš. Koliko, da bome, koliko ko smatra da treba. Da treba. Jeste, ja ali mi nismo došli da se takmičimo u pevačkoj karijeri, u pevanju, u karijerama. I sad ja vama da solim pamet u tome, glumi. Ne, brate, zna se šta je reality show, zna se šta je ovo, ovo je druga priča. Ali su izgubljene granice vređanja, Saška. To da. Granice vređanja, to jeste. Jesu. Jeste, ovo je nešto ipak, najgore koje... Ti ipak moraš da znaš ko si ti, ko sam ja, ko je ovaj, ko je onaj, ko je Milan... Znam, mislim, sad ja tražim, pustite mi moj spot, pustite mi ovo... Pa daj, molim te. Ili pustite kome, mi moju... Pa kome je to interesant? Sanu Fontanu. Da. I da ma se... Ko... Jer me ceo svet voli kod Sanu Fontanu. Pa. Dobila sam nagradu. I dobro. I zato sam stigla ovdje. Pa dobro. Pa što, što hoću okay. više? Ma ništa, šta ti treba više? Sad. Da služa, glava me, mile, zaboli. Ja se tebi, Žiža, divim. Kako nisi ti to? Godinama. Ne, pa, ne, ali da znaš da sam umorna. Da kako znaš ne? Da sam u, istuširam se. Evo, ja sam se sad istuširala. Ja da se osjećam, znaš zbog čega sam se tuširala? Da.